opet sam napokon ostao malo sam. Ovo dvoje se opet negdje izgubilo, koji obično, i sve mi to nešto miriši, kako bi rekli, na ljubav. Ljubav, to se zove ljubav. Nadam se da ću ja do ostatka mrežnice naći nekakvu svoju ljubav. Spust, evo Martina. Bravo. Ovo je bilo odlično. Ovo je bilo odlično. Evo, sad sam prošla brzace. Super je bilo. Hvala Bogu, uvijek tu neko od skipera da pomogne kad zapnu guze na kamenju, ali prva liga. Ajde, leve. Ovo je akcija. Ovo je akcija. Pogledaj ovo. To je to. O, da, da. To je to. Bravo. Ovo je ovo. Ovo je bio odličan rezultat. Kaj veliki? Ne veliki, bilo dobro. Jelena, ovo je bilo jako naporno. Ne znam kako tebi, meni stvarno je. Je, jako je naporno bilo. Kristina, kako je tebi bilo? Pa, bome, na šta? Mislim da bi mogla pojest malo janje sada. A ja mislim da bi mi mogli popit koju pivu? A mogli bi dve pive popit. A mogli bi dvije. A? Da ćemo ići. Kristina, jel ti paše piva? Pa to smo već i prije dogovorili, znaš ko plaća. Ja ne... Ko plaća? A vidjet ćemo ko plaća. Ko plaća? Ajmo, ko zadnji plaća? Idemo, nema, avantura! Nema. Cijelog dana na mrežnici, evo, konačno imamo neko mjesto za chillat. E, dakle, ima tam neka birtija, mogli bi, ja? Ajmo napokon na pivo, e. To je, a i ti duguješ. Ajde, malo. Baš je bilo dobro danas. Pa super, znaš kaj je napokon da smo se malo došli ščilat. Je. I zalazak sunca. Ova piva mi je baš dobro sjela. Savršeni završetak dana. Je. Kako se činilo danas? Pa super, je. Dobro. Znaš kaj... Koji ti je bio najgori dio? Pa mislim da ono kad se skočilo vodu, kad je bilo... Ali, da, hladna ali voda je bio najgori, sigurno trenutak dana. Super. Ali definitivno za ponovite. A ko zna šta nas sutra čeka? A? Moramo nekak doći do Forestlanda, kaj? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, da. Biće ovo. A sigurno, a? Sigurno. Pa da bude neko stao. A ne da, kad tebe se vidi. Ili kad tebe vidi. Aj bok. Aj živjeli. Bok. A kaj, ja smrdim, a? Dobro. O. Ej, ej, dobro.